Bogočovjek Hristos nam je dat u crkvi svoje kao u svome telu. I kao što je vladika Ignjatije, kako pomenu i vladika Atanasije, govori o sećanju na budućnost, tako i predanje crkve nije bavljenje prošlošću, nego je predanje crkve predavanje samoga živoga Gospoda Hrista iz ruke u ruku, sve do nas i opet unutar tela njegovog. Tako i Otac Justin je jedan od onih koji predaje nama Hrista i zato je velika radost što imamo među nama još onih koji su poznavali samoga Oca Justina i koji su takođe primili od njega to predanje, a mi imamo priliku da opet preko onih koji su poznavali Oca Justina susretnemo kroz one koji ga poznaju njega samoga. Među nama je akademik Vladeta Erotić i molim akademika i profesora Erotića koji je takođe poznavao Oca Justina i učio se od njega da iznese svoje sećanje na Avu Justina. Ipak je bolje da čitam, iako kažu da bolje govorim nego što čitam. Arhimandrit manastira Ćelije, profesor Bogoslovskog fakulteta u Beogradu, Otac Justin Popović. Predstavljao je za mene, izvinite što tako počinjem, zajedno sa Dostojevskim, i to kada mi je bilo 18-19 godina, usred strašne nemačke okupacije, čvrsto uporište vere, nade i ljubavi. Bile su to najpre propovedi oca Justina Popovića u toku nedelje pravoslavlja u Sabornoj crkvi u Beogradu 1943. godine, koje sam netremice slušao, u isto vreme predano čitao knjigu oca Justina Popovića, Dostojevski o Evropi i Slovenstvu, da bi posle Drugog svetskog rata primio Božju milost posećujući nekoliko godina, najpre sam, zatim sa mojom ženom, pokojnom Jelenom, i prijateljima Dimitrijem Bogdanovićem i Milanom Miletićem, Avu Justina u manastiru Ćelije. Po ovim susretima beležio sam i objavljivo nekoliko mahova. Želeo bih ovom prilikom da sažeto, koliko mi je moguće, iznesem ovde prisutnim u čemu je i zašto otac Justin Popović savremen i svima nama preko potreban. Ali da se upitamo šta je to savremenost nekog umetnika, filosofa, religioznog mislioca i njegovog dela. Zar ne da je to njihova univerzalnost, tačnije univerzalizam pod kojim se terminom razume težnja za obuhvatanjem svega, učenje da se milost Božija prostire na ceo ljudski rod. Religiozni koren prisutan u svakom čoveku na zemlji, koren koji Carl Gustav Jung naziva homo religiosus, koga je smatrao svojinom kolektivno nesvesnog svakog ljudskog bića, donosi sobom svako dete već pri rođenju u klici. Klica je, kao što znamo, početak, začetak, izvor neke pojave za religioznog čoveka, taj početak, izvor svakog života je Bog stvoritelj, kod Jevreja Bog Savaot, a onda u hrišćanstvu jedan Bog u tri lica. Šta bi bio zadatak, cilj i smisao čoveka na zemlji, nego da dozvoli prirodan razvoj one religiozne klice u njemu, drugim rečima, kada je reč o čoveku Srbinu, rođenom u Srbiji, da otkrije i neprestano otkriva u toku celog života svoje pravoslavno, hrišćansko i svoje narodno srpsko poreklo. Kaže se čovek je dat i zadat. Meni se to uvek jako dopalo, ne znam više ko je to prvi rekao, čovek je dat i zadat, jako dobro. Najkraće moguće, velika istina. Kako je čovek dat?
dat je genetikom, ovi u Aziji, reinkarnacijama. Čak nema ni velike razlike, ako hoćete. Da li je bilo, naravno, da sam čak i pisao dosta opširno zašto hrišćani ne može da veruju u reinkarnacije, ali u mnogo života pa se rađa kao dat. U jednoj određenoj porodici, to ne može biti slučaj, u jednom određenom narodu, u jednom narodu u kome postoji određena religija. U pravoslavnom narodu, srpskom, je ta religija hrišćanska, pravoslavna. Zadat, to je ono bitno, sada drugo, zadat ili da menjam rđavu datost, nasljeđem. Evo sad, pustimo reinkarnacije, ima lošeg nasljeđa. Američka genetika postaje jako opasna, ako je tačna, jer tu genetiku jako naglašavaju sada, pa ispada da su i alkoholičari, i ubice, i samoubice, i narkomani sa greškama u genima. Pa onda je neodgovoran čovjek. A to je upravo ono krajnje suprotno svakom hrišćanskom učenju. Neodgovoran, ljudi postaju polako ravnodušni. Ja mislim da je to najgore od svega. Ateizam je bio dobar još, imao je podstica, imao je neku vatru. Kad je imao vatru? Kad su ljudi znali, tako su znali, zašto su ateisti ili zašto su marksisti. Naravno, ako je bilo 200 ljudi u celoj bivšoj Jugoslaviji, izvinite što tako kažem, koji su znali i čitali Marksa, sve ostalo je bilo indoktrinirano ružnim jezikom, kako se to kaže, a i danas ima puno ljudi. Pa ljudi su slaba bića, to smo uvek znali. Jako sugestibilni i autosugestibilni. Čudno kako nema mnogo radova na temu sugestibilnost, autosugestibilnost. Što je čovek zreliji, nikad nema potpune zrelosti, paste, niti ima potpuno hrišćanina, ne postoji to. Čovek postaje hrišćanin. Kako? Jer s jedne strane porodicom, naravno, ako je porodica bila hrišćanka, drugo svojim trudom, ogromnim trudom svojim, maniti Petre malo rukom. Kad nam apostol Pavle u poslanici Jevrejima poručuje, citat, jer još se ne suprotstaviste do krvi, boreći se protiv grijeha, završen citat, onda treba najpre da osvestimo našu mlakost u borbi protiv greha, a onda da shvatimo koliko su se Ava Justin i vladika Nikolaj do kraja borili upravo onako kako to od hrišćana zahteva veliki apostol hrišćanski Pavle. To je opet ona ravnodušnost. Kad sam rekao mlakost, ne znam se šta je gore, ljudi postaju ravnodušni, čak i kad misle da su religiozni, gledaju taj nesretni televizijski. Naravno da nisam nikad bio fanatik i da kažem sad bacite televizor, nemojte kupovati uopšte, ali izbor, vladika Atanasije je pomenuo, čovjek je biće izbora, on bira sebe. Otac Justin je govorio, birajte najboljeg čovjeka i najboljeg Boga. Tako je govorio. Isus Hristos je najbolji čovjek i najbolji Bog koga smo imali. Zašto bi tražili nekog drugog, koga drugog? Ako nećemo Hrista, onda ćemo zamenu za Hrista. A znamo ko je bio sve zamena Hrista u 20. veku, čak i u našoj dragoj pravoslavnoj Rusiji,